upoznajte lož. On je najsavršeniji čovjek na svetu. Na skali od 1 do 10, njegov izgled je 84. Najbolji je u svakom bitnom sportu. Ima nadljudsku snagu. Ali on ima jednu veoma bitnu manu. Nema zdrav razum. Međutim, uskoro će se to promeniti za Lazara Miloševića. Nakon mnogo godina dugog istraživanja, našli smo način da napravimo savršeno piće. Uspeli smo da napravimo tečnu verziju njihovog razuma, ukusnu verziju. Sada, šalim stranu, bit će bolje. Za 2 godine svaki Srbin imaće zdravi razum. Samo sačekajte još 2 godine. Usput kada smo putovali, otvorili smo 130.000. Tečni razum prodaje se u svim bolesnabdevanim apotekama po ekskluzivnoj ceni. To vam može reći gospodin Alek. On je patentirao uglavnom ovu formulu, ja sam bio samo njegov pomoćnik. I sve više informacije možete saznati od njega, pošto ja nemam pojma o čemu se radi. Moj život se totalno promenio. Od sada ga koristim 2 puta dnevno i od sada sam nov čovjek. Ukoliko vas pamet juri, nemojte biti brzi. Usporite. Zašto biste ubrzili? I zašto biste se još hvalili tim? Pa logično. A ukoliko naručite odmah, dobijate uz ovu ekstra cenu od 120 evra i pakovanje. Naručite odmah 062 552 372 8.